Ajde. Dobro jutro, dobri ljudi. Evo Srđe i ja, čim nema politike, mi sad dogovaramo šta ćemo s vama dalje da razgovaramo i u kom to pravcu treba da ide. Hvala izbornoj tišini. Danas ćemo se malo baviti nekim drugim stvarima. A i petak je na... Pa na plaži smo, po Bogu, Srđe. Dobro jutro ti želim. Digla se izborna prašina. Digla se izborna prašina. Sad je tišina. A vidi kako to glupo. I umjesto da sve one događaje koje su bili sinoć i juče u toku dana, bilo ih je mnogo, da sad možemo da ih komentarišemo, sad kao, dobro. Čuti. Dobro. Čuti. Izbori su lokalni. Jest. Ali je frka globalna. Da li, pa sad to, da li onda smemo da pominjemo predsjednika Amerike, Donalda Trumpa? Njega smemo, on s nama nema ništa. Evo. Kineskog predsjednika ne bi smeo, jer on je deo naše zajednice, pa dobro, da ga ne pominjemo u kampanju. Dobro, znači Aziju ne diramo. Neka, oni su isto u tišini. Putin je u tišini? On redko kad je u tišini, obično diže galamu. Samo kad spava. On je, druže, galamđija, on probudi celu zgradu kad mu se igra i peva i pije vodka. Znači, ne bavimo se ovo genocidisanje palestinaca u Rafi. To sve može, drug moj, to naravno da sve može. Ja tu stajanja nema, vidim da se to najavljuje da će da traje. Izrael je rekao, bar do kraja godine, posle toga dolazi Kušner. Građevina, posle ulaze mašine. Čišćenje, već. Čišćenje. Jeste, mora prvo da se izbetonira to. Ne, prvo se kosti samelju, to ide za temelje. Je, to je tu već dobro. I ništa. Onda idemo lepo. Zidamo, to će da bude. A onda kad tu osvane jedan... Pa imaju podršku Amerike. Imaju, da. Dosta je lakše kad... Jeste, dosta je jednostavnije. A i vidim do duše neke evropske zemlje na svoju ruku očigledno donose hrabre odluke. Tu pre svega mislim na Španiju, Irsku, Maltu, Sloveniju, koje su priznale Palestinu prethodnih dana. Bravo, svaka čast. Hoće Srbija priznati Palestinu? Srbija je odavno priznala Palestinu. Jeste. Da, da. Zapravo kao naslednica Jugoslavije. Da, da. Mi smo to preuzeli i da, Srbija priznaje i Izrael i Palestinu i to je bila ta... Mi sve priznajemo. Mi? Ma mi volimo s ljudima... Osim. Osim, normalno, zna se ko. Jedna taj deo nema, da. Zašto mene niko neće da prizna? Ti si ne prizna. Pa neće, brate, mnogo si gada. Ne može s tobom čovjek da se dogovori. Ne priznati čovjek. Ideš od komšije do komšije, ogovaraš nas tamo. Laš, pljuješ. Ideš i po Makedoniji, dižeš i tamo, druže, frku. Jel to lepo, kure? Jel lepo? Ne. Ne. Nikako. Nikako. Nije lepo ni ovo, vidim da se digla velika hajka, da li o tome smemo da pričamo, što su, ovaj krik što hoće da ih zatvore sudija koja je na tom spisku, oni su ljudi, Stevana Dojčinovića, ne znam da li si slušao jučer. Jesam, jesam, tužila ga sudija. Da, oni su napravili nešto kao spisak sudija, imaju na sajtu, kao upoznajte sudije, jer kao ne znamo ništa o sudijama, da znaš ko ti sudi, pa onda ljudi pišu saznanja koje imaju. I ovaj, gospođa sudija i njen muž, koji je valjda advokat, su tužili krik i između ostalog traže zabranu rada i zatvor za novinare. Pa normalno, kona, falim te Bože da se neko setio. Da. Ovo vređanje, pljuvanje svih nas, kako nas... Ja bih još jednom potvrtao da mi nismo novinari, bar ja nisam. Kad krenete da... Ja nisam novinar, ovo nije moj rad. Nemojte ljudi, ja sam glumac. A, glumac? Ja vidim da je danas biti novinar, znači, otprilike po opasnostima, ne znam... Vozač formule bi bilo... Tako je. Pa novinar. Kako je rekao juče sjajno naš dragi kolega Sloba Georgijev, nas je u ovoj zemlji ostalo jedno 100 koji smo u medijima, kažem, naravno, ja okvirno kažem da je to 100 nas u novinarstvu na ovih nekoliko medija koji nešto pokušavamo da radimo i da kažemo. I sad kaže, a ovi ostali, naročito ovi iz vlasti, nas posmatraju kao retke zveri u zoološkom vrtu. I sad, na primjer, onako, dok ih ti gledaš iz daljine, ali čim one nešto, ti misliš kao vidi ovaj, šta sad on, vidi ovi čak znaju i da govore i još nešto hoće i da misle. Ali mislim da je pristup drugačiji. 100 vrednih novinara došlo u moj krevet, jednog sam proknuo, ostalo 99. Da, da, da. I onda tako idemo ka, sad nijedan novinar može da se spava. Izvini, druže, ja sam te u ovu uvuku. Nema ko da piše, ne boli me glava. Da, lepo si me zvao. Da je tako car Lazar zvao u boj na Kosovo, ovako bi bilo. E, matori, pravimo neko okupljanje, doće Turci nešto tu, ono, igramo između dve vatre, ono, bit će klopa, bit će zezanje, aj na vrat. Svega, tako je, tako je. Neće biti tuče, ma jo, ma tamo posla. To su Turci, mi ćemo kod njih letovati, gledat ćemo njih
njihove serije za par vekova, opusti se, samo sve dođi fino, da se družimo. Sve normalno, dođi na druženje, baš tako. Da, da. E, dobro, tako je ovo, budi novinar. Budi ti novinar, pa ovaj, radi kod Šolaka, pa da vidiš kako će život lepo da ti krene. Da, jel? Znači, novinar... Znaš, ima pancir model novinar. Naprijed. Tako je, tako je. A dobro je ovo, retke zveri, kao i sad vidi oni, još kao vidi oni nešto i hoće za sebe. Čutite tamo u kavezu i trpite, jel? E, a o tome kako trpimo i mi i kako do duše i životinje s nama trpe, nešto ćemo malo danas drugačije da pričamo. E, mnogo mi je važno recimo ovo kako u ova vremena eto, energija nekako od ljudi kad izbija ti se prosto oduševiš. Dolazim ja na posao, druže moj, ne znajući šta me ovdje čeka. Naviku sam ovdje kad se parkiram pa kad izađem u košutnjak, ono mir, tišina, ja još polu spavam, jel? Samo po neka veverica pretrčiti put. Tako je, niti ona me uznemirava mene, niti ništa. Ja nju. Prilazim našem studiju, čujem Exit. Exit! Rekao, čekaj, ovi, šta je ovo, nisu završili žurku od noćas? Što si bliže, muzika je sve glasnija, ljudi su sve drogiraniji. Jer jutros kad sam ustao nisam palio televiziju, ne mogu više, pa sam slušao muziku, malo pravo da ti kažem to dok se spremam za posao, ne mogu više ni vesti. Živci su mi popustili, u redu je. Svira Baha, znaš. A rekao, nešto sam druže propustio, kad vidim kod naše Nancy, žurka, ljudi. Ja sad dok sam prilazio, to je 50 ljudi u kadru, ako ovo Nensina šarenica, fali samo simfonijski orkestar, razumeš, dva DJ-a, mislim... Kažem ja, vidiš ti šta je energija. Prvo, radi svako jutro od 6, a još je ne mrzi da tu pravi i žurku, scenografija bre, napolju, da vidite kako je to urađeno, rekao, svaka joj čas ne mrzi je, živeće Nensi 100 godina. I neka će Bogu hvala. Nju ne mrzi, ali mrze svi ovi što su morali da izađu napolje, da razvlače sve to. To je, druže, da ti kažem, samo dron fali. Jel vidiš, druže, to je urednik, a ne ti i ja. Ko zna sve može? Mi sednemo i pričamo. Može, ovako, može. Staro, dosadno, da. Čuti, dobro je, paze nas ove bar garderoberke, šminkerke, tonci, ovi ljudi u režiji. To su spušteni kriterijumi, Mare, to su malo očekivanja i oni od nas imaju i mi od nas imamo. Tako onda je. Sve što uradimo, da znaš, dođemo do kraja emisije, a da deluje kao da smo normalni, oni kažu, pa super ste. Jeste. I, a ja, druže, opet s druge strane, prilazim i čujem sad tu ovaj, i mnogo mi je buk. I samo nevenim glas preko toga. Wow, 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 wow. I polako ono, gledam i pokušavam da se nikome od kolega ne javim, jel? Da vas sve zaobiđem i da ne... Mare, ajde uđi u kadru. Ja sam ovdje inkognito, znaš, op, uđem ovdje u studio, mir, tišina. Ništa, nikog nema, da. Ja seo, razmišljam... Upalio svetlo. Razmišljam da li da dospavam. Naravno, ovdje rade sve klime na maksimum toplo, uključeno. Ovdje, ja imam utisak da... Jesmo ugasili klimu. Znaš šta sam pomislio? Sutra je ovaj FNC 17 u areni, gde karata maltene nema, borci pred meč skidaju kile za merenje. Pa su u sauni, znaš. Pomislio sam da ne skida neko ovdje kile. I očekio, stvarno je ovo, ona infracrvena u najmanjem slučaju. Zašto ne trošite struju, ljudi? I drugo, ugasite što klimu. Vam radi grejanje dok ste na polju? Ovo je, ono, par puta mi se desilo u gradskom saobraćaju da uđem ono preko leta u trolejbusi i da piči vreo vazduh. Da ono, grejanje. Zašto? Pa onda majstor kaže, pa zato što ne znam šta te boli uvo i... Da, da. E, moj druže, u tom smislu treba da učimo od Nancy. Bravo, ajmo za to ona ima najgledaniji jutarnji program. Najbolji u zemlji, druže, vidi koliko radi. Znaš šta sam ja mislio? Ja mislim da će se oduševiti i kamerman i režija, da mi hodamo ulicom i košutnjakom, oni nas snimaju. I sve vreme. I možda i potrčimo malo i oni će onda steady cam, da vidiš ja već, kako... Ja već zamišljam njihove face na tom sastanku. Prvo, Aleksi. Dajem otkaz. A onda i kamerman i svi ostali tonci. Šta radimo? Srki i ja trčkaramo po ulici. I vi idete za nama i snimate nas. Jedan krupno, ovaj ide unazad. I dron, hoću dron, obavezno dron. I obavezno dron, bez Željka Mitrovića, da. Samo dron digne. I reportažna kola, to sam uvek voleo da imam. Aj, ljudi, gledaj, vidi kako, su se... Samo čuješ, momci, zove vas Baki. Mi uđemo, a ovo što potpisujem, to vam je otkaz. Kakav otkaz, Baki? Momentalni otkaz! Neće ljudi da rade s vama. Obunili ste cijelu televiziju. Ne vredi. Ajde, neko me sa srećom. Sljedeći! Sloba iza. Sloba, znam, Baki, ali mi smo samo htjeli... Još ste tu. Ajde, klak.
Zamisli, oni su teli drone. Htjeli smo samo da točkaramo po ulici i da nas snima dron. Točkaraju po ulici. Pa to je kudi kamo lakše od ovog Nevenija, od Nensine Šarenice. Dobro, ali ona je zaslužila, vidi, moraš da vidi, mi smo jednostavni i ovdje, ona je i ovdje komplikovanija od nas. Jeste, pa. I onda sad, naravno, da napolju razumije. Moje druže, u njenoj emisiji su prilozi, vesti, ono što mi zovemo na televiziji veterani, reporteri uživo, gosti, intervjui. Pa ona svakog gosta umjesto 10-17 minuta, pa znaš ti šta je to? Pa iseći će ga u montaž. Tako je, ali ozbiljan posao radi Nensi i rekao smo, ona je žena koja ima jednu ludu energiju. Ona je došla i predložila, ej, ajde, mogli bi napolje, to je energija. Tako je. I ja da nam je neko došao i rekao napolje, ajde bre, nemoj da izlazimo iz studija. Da me drndate bre, pustite nas. Prosrki, ja smo jedva čekali da uđemo u studiju, nemoj sad da izlazimo. Nama je teško pala i selidba iz petice ovdje. Jeste, dosta emotivno smo to podneli. Tako je, nemoj nama, znači, zato i kola, evo, Mare, kola ne menja iz tog razloga. Ma jok, do duše, brzo su nas ovdje korupcijom potkupili i dobili smo jednom... Hoćete kafu, hoćete šminku, hoćete frizuru, hoćete... Da, hoćete košulje, hoćete majice, jel moguće, seks na brzinu? Neću baš to poslednje, ali ovo ostalo sve može. To si ti nudio, ali nisu htjeli da... Čak i kolegama, nekim kamermanima. On reče, ajde, ne mogu, Mare, ajde, mogu, prekosutra jedan termin imam pa ću da ti izbambusam. No što, druže, tako je, jer nisam navikao, ako velim onda da i mi nešto vratimo, da damo i mi nešto. I mi smo mirni, ćutimo i... Tako je, kad su nam već izašli u susret. E sad, energija, to je nešto što i Srki i ja negde verujemo da je nešto što pokreće svet i univerzum, jel? Ne samo srpski svet, nego i šire malo od toga. Energija... Neko to naziva Bog, neko to naziva svemir, neko to... O, mi, a ja, ne može da nas politika za malo da... Se, neću, za malo da kažem. Ima ovih nekih koji kažu kako to je u kosmosu. Te, e, dobro, a, kontrolišem se. Znači, svako to je, pa čak i ateisti, kad s njima razgovaraš, oni kažu da, sigurno ima nešto. A hoćeš da kažeš svako ko, dakle, religije imaju to poimence, Allah, Bog, jel? Religije, a, da. Da, ali ovdje imaju... će reći energija, čiji... Ne, neki ljudi će reći sudbina, neki ljudi koji su tvorac svega, tako je, neki ljudi koji su prostodušni, oni onda odu neka glupa razmišljanja, jel? Pa to što im se dešava, pogrešno tumače, pa je to sueverje, što opet nije, ali... A dobro, to su sad, to je sad, kako ti čitaš neke znakove pored puta? Tako je. To je, znaš, sad, ti, to smo pričali, imali smo već... Boja mačke je nebitna, ti mu daješ značenje i to, kao, e, to je dobro ili, znaš, kako sebe. Vidi, kreće i od onoga kakve su ti misli, takav ti je život. To je dokazano, ja bih rekao već. To je dokazano. To je interesantno da ćeš tu rečenicu, istu ili sličnu, naći i u svim svetim spisima od ne znam, Biblije, Kurana. Od Hrista, verovatno, na ovamo. Tako je. Do ovih life coacheva. Do svega. Znači, unutrašnji svet bi trebalo da bude negdje, preslikaš ga s polja. To je ono što ti vidiš, što ti je iznutra. Tako je, druže. Kad si unutra nabaždaren, ono, as above, so below, as below, so above. Znači, kako gore, tako dole. Mora biti balansa. U onom svetu i u ovom svetu. Tako je. Znači, neki balans. Ljudi koji izlaze iz balansa i mnogo trče ili gore ili dole, naravno, u problemu su. Tako, u svakom slučaju neki disbalans... Kad napraviš, nije dobro. E, što će reći da ipak postoji neka energija koja kruži i koja drži taj balans negde. I, ne znam, ja prvi se time vodim kao, pa nemoj da remetiš neke životne stvari ono i da očekuješ da će sad ovo dobro da ti se vrati, jel? Ne, tako je, svet je gledano globalno zapravo u jednom harmoničnom odnosu koji je ono šta daš, to i dobiješ. Znači, ne možeš da uništavaš prirodu i da očekuješ da će biti ono, padne kiša i tebi lepo. Nije, bit će poplava. A zašto, druže? Zato što smo svi nekako u tu prirodu uvezani. Evo, ja sad to moju ćerku učim oko lance ishrane, ali jel se mi završavamo u prahu i pepelu, jel tako, svakako u nekom trenutku? Apsolutno. Neko kaže, sad me spržite da odmah budem prah i pepeo, jel? Kremacija, neko ode u zemlju, pa znamo kako idu ti procesi. Ti se opet, jel, vraćaš kroz... Malo džubriš biljke, malo atmosfera, učini svoje. Pa te neka živuljkica negde malo pojede, pa ti ono, pa ti ideš prođeš dalje. Prođeš sve faze, tako je, prođeš sve faze. I sad,
meni je bilo zanimljivo, to je tekst, aha. Evo jedna rečenica koju nećeš verovati, jedna, slušao sam na Radio Beogradu. Duboke su ovo analize, jutros filozofiramo, uključujte se i vi. Odlično, sad si, pošto znam šta si mi rekao, šta ti je plan, a vidi kako se nadovezuje. Mm-hmm. Slušao sam, mislim da je Radio Beograd u pitanju, pre neki dan emisija o Nikoli Tesli. I bravo. Nikola Tesla je govorio i imao, zastupao tu ideju, da, znači, sve te sile, struja i sve ostalo, sve to uzimamo iz prirode, ali moramo da budemo u harmoniji, da ne oštetimo tu prirodu, jer smo mi deo celine. Mi nismo odvojeni i moramo u harmoniji sa tom prirodom. Objašnjavao je, znači, ta elektromagnetna polja, šta ima zemlja, kako to kaže, vi ste u reci, plutate i kukate da ste žedni. Dovoljno je samo da zagrabite rukom vodu i da pijete koliko god želite. Kada je ponudio tu besplatnu energiju, da svi sijamo kao Las Vegas za dž, Morgan je bio u fazonu, izvini, nisam razumio kako misliš za džabe, da ja to ne naplatim. Sasekao mu je sva sredstva koje je mogao i gledao da ga upropasti. Naravno, jer moralo je da se to naplati, Bože, kao i svaki drugi biznis. Tako je, tako i evo nas danas, koliko, 100 godina kasnije, svi svetlimo koliko hoćeš. Jeste, a račun za struju, znaš kakav je, druže? Pre 20 godina to bi bilo dobro nasledstvo. Tako je. Inače, zanimljiv tekst sam i ja našao, da li je Nikola Tesla verovao u Boga. I sad kad vi vidite kako je on otprilike tu povezivao kao dete iz svešteničke porodice, s jedne strane, a s druge strane to što je on sam uvezivao kako to ide i on je negde otprilike i došao do tih zaključaka da mi zapravo nikad nigde ne odlazimo, da ni jedan čovek koji je živeo nikada nije umro i da se mi kroz ove procese koji su naučno dokazani zajedno kroz taj energetski deo pretvaramo u svetlost iz koje onda dalje idemo, jel, kako se to širi. I da je to promjena našeg agregatnog stanja, što bi se rekli. To je zapravo ono o čemu se govori u ovim knjigama svetim, to bi bio taj večni život, jel? Tako je. Što bi rekli, gejmerskim jezikom respawnujemo se svako malo u nekom obliku. Da, da. Da li kao biljka, da li kao voditelji mentalnog razgibavanja. Ali nema varijanta kao nema te više. Da, da. Kako te nema više. Kad se zna tačno šta će biti s tvojim, ok, možda mi nemamo dokaz gde ide duša, ali, na primer, Tesla kaže... Izvini, još jedna stvar, kad si kod religije, u istoj toj emisiji, baš se pričalo o tome Tesla i, mislim, deo je bio posvećen religioznosti njegovoj, odnosno duhovnosti, to nisu iste stvari. Nisu iste. On je rekao da se do 50. godine redovno molio Bogu, a da je od 50. godine to postalo nešto drugo. Nije objašnjavao šta drugo. I negde ja sam vremenom došao do tog dela da ja nisam zapravo uopšte religiozan i pod bilo koju religiju i to crkvenu dogmu, to ok, to su ljudi napravili za druge ljude. Drugačije ali, to vidiš. Da, ali ja u šali, mada je izbilja tu, kažem, na direktnoj sam vezi sa svojim tvorcem. Tako onaj je. Onaj deo, što kažu, Božije čestice koji ti je dao život, to kako god ga zoveš, to s tim komuniciram. E sad, kako ti to znaš? Pa osjećaš to u svakodnevnom životu. Absolutno. Čitaš neke znakove absolutno pored puta. Apsolutno. I kažeš, aha, vidi, ovdje mi se neka poruka tako šalje. Tako je. Nemoj da udarim kolima u banderu. Tako je. Ako je nešto što mi... si čistiji i fizički i psihički, lakše čitaš te poruke. E, meni je, recimo, u tom slučaju... I ako si spreman da ih prihvatiš. Pomogla mi je ishrana. I recimo, ako još na to, promene, tu vrstu... Promene u čoveku donose svašta. Tako je, ali čistiš i energiju. Mm-hmm. I recimo, ako uvotiš jedan period, recimo, ljudi koji poste i koji gladuju neko vreme svesno, jel? Mm-hmm. Oni odjednom dobiju taj kanal. Tako to, je. Taj deo je dobro. Kažu ti ljudi koji su često i u postu, i to to je onako jedna disciplina, gde onda ti pokušaš da se fokusiraš na važne stvari, a ne na ove svakodnevne fiziološke potrebe. Jel? Moramo da piškimo, jedemo, spavamo, dišemo i to. I ti onda pokušavaš da svoju energiju, znanja, veštine usmeriš, jel, na nešto konkretno. I da, posle nekog vremena, naravno, pa pobedio si sam sebe, podigo si
svoje neke lestvice. Ko kad treniraš fizički, tako je. Pa u početku je isto gadno, pomaže, teško, pa posle 100 dana treniranja ti si već... Pomaže i recimo to imaš ove koji jedu ono voće i povrće samo presno. Mm. Znači, ta presna ishrana na kraće staze, ne znam kakav je efekt, verovatno nije baš na duge staze izvodljivo, ali na kraće staze ti fino te očisti i ti uz te zdrave sokiće počneš malo bolje da čitaš, tako prosto je. Osetiš. Osvežiš krv, što se kaže. Prikačiš se, da, direktno. Naročito mi koji živimo u ovakvom vremenu, pa to je kafa, jeste, to pljuga, je kafa, pljuga, alkohol, košta, nespavanje, neredovna klopa i tako dalje, da onda to u nekom trenutku malo to povrća, voća, jeste, dođeš malo da, sebi. Se, tako je, i Tesla je, ti znaš da je Tesla bio vegetarijanac. Jeste. I vodio je računa šta jede. Jako je vodio računa šta jede. Da. On je čak, negde sam još čitao o kafi kad je pričao, kaže, izbacio sam i tu jednu kafu dnevno koja je i onda, ono, zašto nije dobra, nije mu prijala, kao shvatio sam da je to... Zanimljivo mi je bilo da vidimo kako čovek koji je, ako je neko naučnik bio u ono zapamćen za sva vremena, i sad kako naučnik, kod koga je sve dokazano, jel? Trebalo bi, ja tako gledam, naučnici su više realisti nego mnogi drugi, jer oni imaju, napismeno istražuju, hiljade strana, čitaju i dolaze do zaključaka. I zabavno mi je bilo kako jedan takav vrhunski naučnik vidi religiju i celu tu priču. I verovali ili ne, čak sam pročitao i da je sam on istražujući Hristove neke zapise, govorio da je manje više i on sam tako video tu besmrtnost u kruženju energije i tako dalje, u odlasku u neka druga stanja, van ovog čovekolikog u kom smo danas, ili životinje. Ovo je samo avatar. Ovo je samo neki avatar, tako je, a da zapravo se tek posle to razvilo u religijske priče, dogme, pa i međusobna ta ratove religijske, tako dalje, ali da to Hrist nije imao uopšte plan da kaže, vidi, ja sam sad Bog, podelit ćete me na nekoliko ovih i sad sutra da ratujete za mene. Nije imao taj plan. Ja to vidim, mi smo negde gore, negde tamo u nekoj petoj dimenziji i sanjamo nešto, kao u Matrixu. Mm-hmm. I ovo je sad taj san koji mi kao živimo i to je ta priča. I kad shvatiš da je san, ima taj deo ono lucidnih snova, kad u snu shvatiš da sanjaš... Mene pričaš, pa ti znaš da sam ja za te stvari... Onda kažeš, a, ovo je san, mogu se igram sad. Da. I sve menjaš, ono, okej. Okay. Ja to i radim, druže. E, vidiš, tako i u životu. Često i slušam pred spavanje tu muziku za lucidne snove, ovako, lepo je, opuštajuće, i onda ti kao sam neke situacije kontrolišeš. E sad vidi, takođe, da li nauka kaže kad je ovo sve nastalo, kad je ovo sve postalo, pa će ljudi reći, pa dobro, čovek je, bila evolucija, je li tako, dobro, ali bilo je nešto i pre evolucije, pa će reći, dobro, sve tamo ajdu nazad do velikog praska, jel, a šta je bilo pre toga? Sad me navodiš da ti odgovorim, ali je predizborna ćutnja. Ali ne, vi da... Ne, pre svega toga su bili Srbi, to je u redu. Nego da vidimo ovo je ovako... Sad, ako ćemo, znaš, negde datira, navodno da je od poslednjih 12.000 godina istorija kaže da su bili ljudi. E sad, tu i tamo su nalaženi kao... Ljudi, a šta je bilo pre ljudi, jel? Tako je, neke civilizacije. Mi do nas ljudi. Neke civilizacije. Mm-hmm. A onda su, recimo, imaš to u Turskoj, taj Gobekli Tepe, gde su pronađeni ostaci stariji od 12.000 godina. Gde se zidalo, između ostalog, na ljudskim kostima, u temelju su nađene. Ko je, zašto je, ko, kako, gde su sad različite ono... A nije Kušner gradio, nije? Nije, mislim, izvini, nije. Uvek dobijem tu asocijaciju, da, ne, čim kažeš neko pravi... Na mrtvima, tako je. Da. Nije, znači, nego... Hoćeš reći, nauka tu nešto, nije rekla svoju zadnju reč. Ide se sada u rikverci, kao čekaj, imamo ovo što je staro 20.000 godina, ovo koje... Znaš, tako da verujem da ćemo tek doći do nekih novih saznanja i nečega je. Što je... A drugo, pogledajte vi kako je to fantastično smišljeno. Potpuno fantastično. Sve se uklapa jedno u drugo. Pogledajte, na primjer, telo muškarca, telo žene. Pa to je nevjerovatno kako je napravljeno da se uklopi
radi razmnožavanja. Dobro, zavisi čija tela porediš. Je li tako? Nekih žena i muškaraca koji baš nisu kompatibilni, onako kad na oko već... Dobro, vi sad ovo je 21. vek, pa se sve to nekako... Ne, mislim na te stvari, nego prosto zapusti se ili se malo... Govorim sad samo o ovom. Ima, prevelika razlika. Naravno, svega toga ima. Ali, opet, druže moje, jeste prevelika razlika, ali kad stavimo pupak na pupak, svi smo iste visine. Pa sad, ne znam, zamisli nekog Jokića i ko bi bio baš mali. Pa, razumeš, kao čiga. Dobro, ali u redu je. Sediljka za limun. A možda je čak to i okej. Mnogo puta sam vidio momke koji su baš onako košarkaški visoki, pored njih je devojka koja je niska. Pa možda si tu negde dopunjavaju, druže, ko zna, jel? Ima tu sve. E sad, ne znam, uzmi pogledaj telo životinja. Bilo koje. Pogledaj kako je to priroda sklopila, da je sve tačno tamo gde treba da bude. Jel? Ne znam, pogledaš ribu, pa njoj ta kost koja ide preko sredine, to je savršeno. Svaka koščica je u pola milimetra, kakva pola milimetra, ono, spojena. Dovoljno ti je da pogledaš puževu kućicu. Ovaj Fibonacijev kod, takozvani, koji, znači, pa sad razmere toga, kako u prirodi se to, taj pattern se ponavlja na više mesta. Pa kako kažu ljudi, tražiš srodnu dušu, da s njom provedeš život, jel? I nađeš. I kao, jao, vidi, baš smo se tu, okej, nismo svi baš te sreće. Sada ću ja te pitam, ali govorim... Sad kao, zaključaj, i ženim se, kao, bare brište. Govorim suštinski, jel? Naravno, rekao si malo pre svuda, ima izuzetak, pa i ovo je. Ali negde je to neki plan, jel tako? Da nađeš neku srodnu dušu, pa si kao, onda, i mi smo deo nekakve zajednice, težimo tome da imamo porodicu, da radimo u kolektivu, da smo socijalna društvena bića, životinje takođe imaju tu svoju zajednicu, samo što je kod njih, stvari su mnogo jednostavnije nego kod nas ljudi. Kod životinja? Da. Apsolutno. Mi smo ga zakomplikovali i za nas i za životinje. Mi smo zakomplikovali zapravo za sve i poslijemo posebno o tome da pričamo kako je čovjek zapravo zver najgora i da li čovjek nije sebi previše dao u odnosu na ovo što nas okružuje. Jer vidi, pričamo o nečemu što je nastajalo, ko zna pre, sad smo mi uzeli sve da zabetoniramo i dignemo zgrade. Vratimo se na to što je dobri Johnny Tesla rekao. Znači, napredak da, ali u harmoniji, u skladu sa tom prirodom gde živiš, sa planetom, bez da uništavaš, bez da ubijaš, kolješ, rušiš. Jer ako smo rekli, druže, da se sve to pretvara jedno u drugo. U energiju. Čim jedan ti to često voliš da kažeš, čim ti izvučeš jedan šaf odatle, jel? Ne znam, nema roda, pa će da nas pojedu komarci. Tako je. Rode i slepi miševi, mislim, da jedu između ostalog komarci. Čim pomeriš nešto, eto ti komaraca. Znači, ovi nemaju čime da se hrane, ovi samim tim ne mogu da opstanu. Pobijemo pčele, ode sve, nema zapašivanja. Ti posečeš šume, nema vuka, nema divlje svinje, nema jelena, nema... Bez njih opet ne postoje neki drugi procesi u prirodi. To je onaj slučaj lisica koja mi je pretrčala put u Kumodražu, mala prestrašena. Naravno, onda vidiš idiote koji kažu, ma lisica raznesi besnilo. Nema besnila u Srbiji, ono, ali ta lisica, morate shvatiti, živi u nekoj prirodi. Ona nije, i ona je došla zato što je mi uništavamo. I jedva čeka da se tamo vrati, kad bi mogla. Ako ima gde da se vrati. E, to je problem. E sad, okej, pobijemo lisice, pobijemo vukove, pobijemo zečeve, pobijemo pse, mačke, sve pobijemo. E sad prvo da imamo, zašto pobijemo? Nekad su ljudi nisu imali drugu mogućnost da se hrane. Pa su išli u lov, jel? Ali valjda je su ta vremena iza nas, sad su se stvari promenile i stvari... Znači, zašto da istrebimo vuka? Ako, šta hoćemo od njega? Mislim, ne razumijem taj deo. Mi smo istrebili u poslednjih valjda 70 godina više životinskih vrsta nego u prethodnih, ne znam koliko. Dakle, više toga što je živelo na planeti Zemlji je do sad istrebljeno nego što postoji. Ko to radi? To radi čovek. Koji je samo na vrhu tog lanca, ali ne znači da je tu kraj. Ima i iznad njega nešto. Najbitniji, bez čovjeka planeta može da opstane. Čovjek bez planete ne može. Ne može. Tako. I čovjek ne može bez svega drugog. A planeta bez čovjeka može. I kad ga čovjek mnogo bude nervirao planetu, ima samo da ga otrese i kao, vidi šta je sad ovo, dobro jutro. Ta razmena energije ide, znači ti kad odeš negde u inostranstvo na more, pa baciš tamo prljaš, ta prljavština će ti doći i do tvoje kuće. Tako je. A onda, ako već čovjek koristi
sve pogodnosti koje mu pružaju biljke, životinje, planeta kao takva, mora onda i onda ima u glavi, dobro, ja to koristim, ali ne smem sve da iskoristim jer onda neće biti ništa. Moraš da nađeš način da to bude, meru, da držiš harmonija i balans, vraćamo se opet na to. Mera i kažeš, dobro, ne mogu sada da uništim šume, jer neće imati voda gde da, ne znaš, ako se betoniramo, nema vazduha, nema ničega. Znaš, desit će se neka kataklizma. Tako je. Zato imaš neke stručnjake oko sebe, jel, koji kažu, čekaj, stani, razmisli, čoveče, konsultuj se. Nije bez razloga, seti se kad smo bili klinci, mi smo to čak bili i mladi, gorani, to je nešto ono treći, četvrti razred, peti u osnovnoj školi, išli smo... Mladi govnari. Mladi govnari, išli smo na Gučevo, našu planinu, i učili to pošumljavanje, o tome se stalno pričalo dok smo bili klinci. Ja mislim da bi to deca trebao, pričali smo da nauče kako da proizvedu hranu. Tako je. Ono, sađenje, kako se urezuje. Učili smo onaj pasulj u školi, sadili pa ga kod kuće zalivali, pa ti vidi, jao, kao vidi, rađa se novi život, nešto se događa. I sad ga konjanje. Kako izraš? A zašto? Pa da zabetoniram, da napravim, da se igram, da mogu da se zabavljam. Da nemoj. Nije samo u zabavi život, majka mu starica. Zabavljaj se dok gajiš povrće. Recimo, gledaju tu biljku. Ja sam naravno, radeći ovaj drugi posao, toliko naučio sad s biljkama da uživam i s njima da delim. Kako je rodila Kajsija ove godine, Mare? Tu smo pred kraj, sad biće dobro. Biće dobro, čekamo evo još malo, rekao bih u ovom delu gde sam ja. Biće dobro, naravno sad je bilo mnogo opet nepovolja, grada, znamo kako mi malu zaštitu naših poljoprivrednih proizvoda i useva uopšte imamo, tako da nadamo se da će biti dobro. Eto, daje ti, znači, priroda i samo tu stvar, tebi u prirodi niče sve što ti treba. I ti samo ideš i uzmeš, ali ne treba, znači, da posle toga baciš napalm bombu. Jeste, nemoj da, što kaže, pljuješ u bunar iz kog piješ vodu. Jeste, jer na kraju opet imajte na pameti da se svi vraćamo opet u to neko. E, zanima me šta ljudi o tome, Srđo, misle. I ovoga jutra malo, dakle, filozofiramo. Verujete li, ne verujete li, kako osjećate to? Da li ste potpuni realista pa verujete u ono što nauka kaže? Ili ipak mislite da je vera nešto što vi osjećate, pa verujete uprkos onome što nauka kaže. To su sve teme koje nas zanimaju. Verujete li u sudbinu, u Boga, u kosmos, u energiju? Kako to kod sebe osjećate? To filozofiramo ovoga jutra. Što bi Donald Trump rekao, dotako sam dno života, sad verujem u sudbinu. Ajmo da napravimo društvo ovde pauzu, ako se režija slaže. Spremni su i oni. Pravimo pauzu, posle toga uključujemo vas. Ovoga jutra, zahvaljujući predizbornoj tišini, malo filozofiramo o životu. Ko Alvirović sad za... Pa jedim reći, umreš u neznanju. Da, da. Da, hvala Bogu, ovaj čovek nije umro u neznanju. Seks patrola, nije sad patrola. Nego seks patrola. Ako ste se kasnije uključili, nemojte to da radite, vratite od početka. Pročitat ću vam nešto što je, dakle, mene i Srke inspirisalo na današnju temu i razgovor sa vama. Dakle, Nikola Tesla i njegov odnos prema Bogu, ne toliko prema religiji, prema tom odnosu u životu, jel, da kažemo realistično i onostrano. Kaže ovako, smrt ne postoji, a samim tim saznanjem nestaje i strah od iste. I zapamtite, nijedan čovek koji je postojao nije umro. Pretvorili su se u svetlost i kao takvi postoje i dalje. Tajna je u tome da se te svetlosne čestice vrate u prvobitno stanje. Vraćanje u neku od prethodnih energija. Hrist i još neki znali su tu tajnu. Ja sam tragao za time kako da se očuva ljudska energija. Ona je jedan od vidova svetlosti. U duši ponekad ravna vrhunskom nebeskom svetlu. Nisam tragao za tim radi sebe, već radi dobra svih. Verujem da će moje otkriće učiniti ljudima život lakšim i podnošljivijim i usmeriti ih na duhovnost i moralnost. Kakve dobre reči. Kaži, druže. Neverovatno. Odjednom kažeš, čekaj, stvarno je to tako divno. I onda je lepo da veruješ. Lakše je da živiš ako u nešto veruješ. Bio je još jedan, jao, setit će se valjda neko od gledalaca, prezime Kronenvrden nešto, na teritorije Slovenije, Slovenci, Slavko mi ga je otkrio, koji je bio preteča Tesle. Vrlo slične stvari, govorio i radio,
Sigurno je bilo takvih velikih umova da, još. On je recimo patentirao biodinamički uzgoj povrća, ovo što danas Slavko radi. Znači da to, aha, daš mu ono iz prirode što mu treba. Ono ti vrati duplo. Da, apsolutno. Dobro, ajmo ovdje onda da uključimo i vas, da vidimo kako vi filozofirate ovoga jutra. Naravno, potpuno opušteno, svako iz svog ugla. Kažite, eto, malo danas drugačije nešto da razgovaramo. Bila je jedna dobra poruka, ali sad i na ovu temu ljudi se raspisaše. Dobri Iso ili Ico kaže, dobro jutro, iskreno se nadam da će današnja epizoda biti o seksu. E, malo je drugačije nego sam seks. Ovo je agape danas. Seks je samo deo ovoga o čemu pričamo, danas malo više agape. Gledam vas preko streama i svako jutro sve radi super dok ne krene mentalno razgibavanje. A onda krene grupni seks. Dobro. Kaže Petar, apropo... Pozdrav iz Slavonskog Broda, pozdrav, dobri druže. Pozdrav za Brod. Petar kaže, apropo, pominjali smo visinu košarkaša i kompatibilnost, kaže, najjače mi je bila slika Bobana Marjanovića. Boban Marjanović ima 222. Da. I njegova supruga, kaže, Boban i njegova lepša četvrtina. Četvrtina, jeste. Ali eto, i to je priroda kad negde. Kad se sredina poklapa, krajevi nisu bitni. A onda, druže, kako objašnjavaš eto i to? Ljudi, kaže, prepoznaju se, kaže, ljudi se zaljube, ostanu zajedno ceo život i kad pričaju kako su se upoznali, kaže, to je nevjerovatno kako smo se ugledali, nešto je sevnulo. Šta je sevnulo? Kako se to desi? Juče munje i gromovi. Ali... Evo, između ostalog, kad smo kod toga, druže... Hemija, feromoni se poklope, dođe do hemijske reakcije, vrlo jednostavno. Hemija, znači, druže moj. Evo, ajmo, zaljubljivanje, mi se zezamo malo i pričamo i ozbiljno. Sam taj proces i mnogi drugi procesi, odakle to, kako to, odakle emocije? Okay. Mene sad... pitaš, pa ne, ja ko za dvojku da odgovaram, sve, ne znam. Ne, ja tražim odgovor, ja nemam taj odgovor, pa ga tražim. Aha. Pa sigurno će sad lekari, recimo, ili ljudi isto, da mi objasne tačno odakle šta, vidi, ali... Znamo da je hemija, sad ne znam, ono, ja kad sam vidio moju ženu, ceo periodni sistem elemenata se probudio u meni. I kao, aha, to je to, negde, neki... I eto vas, 20 godina ste zajedno. Tako je, dvoje dece. I sad živite zajedno, isti vazduh dišete, istu hranu jedete, na isti način vaspitate decu, je li tako? Dosta dobro si to složio. I sve to, druže, s nekim s kim si se ugledao i kao vidio ovo. Sevnulo i kao mogli bi... A otkud baš ona? Ti si, oboje ste ovdje rasli u Beogradu među 1,5 milijuna ljudi, jel? Da. To je zanimljivo. Kad se ljudi sretnu i u nekom New Yorku dva puta sretneš istu osobu, pa je već... Tako je. Kod mene, recimo, situacija mnogo jednostavnija. Ja sam, kao i svaki seljak, vratio se u svoj rodni grad da se oženim. Da, dogovoreni brak bio. Potpuno onako... Prenatalni brak. Prenatalni brak. Ali dobro, vidi, svakog vuče nešto svoje, pa to... Dobro, zato vidiš, nije bitna ni geografija, ni boja kože, ni poreklo, ni bilo šta. Nije, samo da je iz svog rada. Pa ima, druže, i toga. No, odu naši ljudi, odavde odu sad na... Puno naših ljudi živi, jel, u zapadnoj Evropi, svuda. I onda tamo dođu, ipak ne, nisam se tamo ženio, ne znam, imao sam neku Nemicu, ali nismo mogli, druže. Gledao sam neku moju ili Bosančicu ili Makedonku. Evo, imam brata koji živi u Kanadi, on je oženjen, žena mu je iz Azije, sad, da li je Tajland... Indonezija, ajde, Indonezija da kaže. I onda sad pitan ga, dobro, kako je, kaže, evo, super mi, ali kad odemo kod njenih mjesec dana, kaže, velika familija, ono, retko ko zna engleski, svi mi nešto pričaju i oni su srdačni prema njemu. Znaš, i onda kao njihovi običaj i on koji je... Sad moraš, naravno, zarad te ljubavi, onda se privikneš i na neke drugačije običaje, na kulturu iz koje je tvoja lepša polovina ili muškarac iz muža, svejedno je, dakle. Pa ti sad zarad te ljubavi opet na nešto se navikavaš, jel tako, prihvataš neke druge, učiš njen jezik. Tako je, ja volim to kad se desi ta ono, šarenolikost, pa se pojave deca ko s reklame s Benetton, znaš. On, nazdravlje, on iz Beograda ili iz Srbije, ona ne znam, iz Kenije i pojave se predivna deca. Tako je. Ništa. Neverovatne stvari. To skroz okay. Znači, ljudi odu sa jednog na drugi zaljube kraj se, planete da, i pronađu se. Tako je. Čudne stvari. Nađu sreću. Kako to sve okay. To objašnjavate? Slobodno sad, ovo su sve otvorena pitanja na koje naravno niko od nas nema konačne odgovore, ali eto, razgovaramo. Evo ga, Miša kaže, danas je pravi dan za temu od opšte društvenog značaja koje dugo zanemarujete. Seks na radnom mjestu. Druže moj, vidiš i ti ovaj narod. A? Samo bio seks.
Čim predizborna tišina, oni daj seks. Kažem, evo vam prvog anketiranog, a vi nastavite. Kaže, molim vas, šta mislite o seksu na radnom mjestu? Monotono, do zla boga dosadno, izbor nikakav. Izvinite, gdje radite? Kod kući. Od korone na ovamo, samo od kuće i mnogo je dosadan seks na radnom mjestu. Stephen Hawking je rekao da suština nauke nije u tome da se jedna netačna teorija zameni tačnom, već manje netačnom. Mm-hmm. Prema tome, nauka ne nudi apsolutne istine, već samo relativne. Dobro, dobro. Hvala, Mišo. Fizički život je samo škola za dalje. Neko ponavlja, neko biva izbačen, a neko ide u više razrede. Sve po zasluzi, kaže Đorđe. Dobro. Svesna inteligencija kao deo nematerijalne stvarnosti može postojati, ali nauka u ovom trenutku nema instrumente da dopre do nje. Mm-hmm. Recimo, jedna od važnih stvari koja u Srbiji već dugo, dugo umire, a za koju ja, na primjer, lično pokušavam da je kod svoje čerke usadim, to je empatija. Mm-hmm. Osjećaj za druge ljude, razumevanje i saosećanje i sa tuđim problemima i da shvatimo da nismo sami. I pokušavam još dok je dete da je naučim da se svet ne vrti samo oko nje, nego da postoji i mama, i tata, i bake, i škola, i drugari, i učiteljica, i da mora da funkcioniše zajedno sa svojim okruženjem, jel tako? I da pokaže tu vrstu empatije. Jer, druže, čim nema empatije među ljudima, onda krenemo da trebimo i životinje, i biljke, i sve ostalo. Jer ako nam je ljudski život jeftin kao što je u Srbiji, bravo, ko stiže da misli o životinjama i o biljkama? To je skroz u redu i treba da se, mada je u Srbiji malo zeznuto pokušavati da probudiš empatiju. Znaš, tu nam manjka na malo empatije. Čini, a recimo, ona, vidiš, meni to nevjerojatno, a ona ništa ne košta. Šta je meni problem, evo ja u saobraćaju mi je to svakodnevni primjer, pošto kilometri, kilometri, hiljade sati. Autom lejem. Ne mogu druže više ni da vozim. Ti znaš koliko volim auto, ne mogu više da vozim. Umorio sam se, samo na kvačilu mi noga non stop, jel tako? Kupi automatik. I, na primjer, šta je sad meni teško ako neko hoće da se isparkira ili izlazi iz bočne ulice, bravo, da prikočim, sve da ga pustim? Sve više sam to počeo da praktikujem, ako baš ne žurim, izvoli, uđi, gde vidim da je frka. Da, a realno, nije uvek da baš žurim. Ja sad svuda krećem 15-20 minuta ranije zbog užvi i ostalo i ne volim da žurim. I znači, ništa ne košta. To malo tolerancije, malo kao samilosti, malo zajedničkog nekog života. Kaže Sale, da se Nikola Tesla oženio, znate kad bi izmislio struju? Pusti te tvoje skalamerije, uzmi skuvaj bre nešto, Nikola. Vidi, pogledaj dvorište, treba se pokosi trava. Aman. Kao što ti rekao onaj dan, da je živ danas, bio bi Ludi Johnny. Bi Ludi Johnny, prčka nešto tamo, neke munje i gromove pravi. Bez od njega. Je. Prijavljivali bi ga komunalnoj svaki dan. Bio bi uhapšen sigurno danas. Bio bi, da. Sklonjen bi bio ono, znaš, beži bre, šta prčka, što će napraviš urne bez neki. Ajde, čoveče, požar izazoveš. Tesla nije bio naučnik. Preciznije, on je bio inženjer, pronalazač i izumitelj koji je zadužio čovečanstvo. Za zvanje naučnika je potrebno da se bude predavač na visokim školama. Dobro. Ljudi koji naučno istražuju dokazuju Teslina dostignuća i to prenose drugima su naučnici. Dobro, mislim, okej. Okay. Saglasan sam sa ovom vašom definicijom. Kaže Neda, odoste i vi u političare. Narod tražio temu o seksu, a vi im uvaljujete religiju. Dobro, ajde, dajte seks. Ništa. Šta vas zanima o seksu? Jeste. Da vam razjasnimo. Ako imate, brate, što ne pitate direktno, u pravu je Srki. A ne ovako, šta sad? Jer znaš šta onda, druže? Onda bi ispalo da se ja hvalim ovdje po emisiji, a da pričamo ribolovačke priče, onda bi joj rekli video u dvojicu seljačina. Hvale se nekim, ono... Sedi, mare, ulaze dve ribe, Jan, meni ispada me Veljoška. Obe mu grud ovdje naslonile. One ga nabijaju, ej, polako. Nemojte da mi kolegu unezverite. A ja onda zove, a Srđe, si video? A nema, ti ja, gdje god dođemo, breba, padaju ničice pred nama ribe. Ne, ne. Pa nismo mi tinejdžeri, ja se time hvalimo, ej. Dobro. A vi, ako imate nešto pitati iz seksa, pitajte, brate, nemoj da vas je sramota. Kad smo odlučili da ovoga jutra
sudbinu razrešavamo, šta je za nas jedan seks? Sofija je postavila pitanje o kojem možemo da pričamo do kraja sezone. Ajmo. Šta vas dvojica smatrate, koja je poenta i smisao svega ovoga u zagradi života? Pa evo, pokušavamo da... Pokušavamo da... Možda život i nema smisao, možda smo samo tu da pokupimo neka iskustva. Znaš, kao sad, šta je smisao roller kostera? Pa kao da neki adrenalin doživiš. Znate kako, ja vjerujem da, bar meni je tako, s godinama i sa iskustvom, naravno kad mi dečaci počnemo da sazrevamo tamo negde... 39-a, 40-a. Stiglo i pojačanje, spoljni momci. Kad mi počnemo da sazrijemo i onda iskustvo. Iskustvo je to koje vam daje. Nije džabe ono, iskustvo je majka mudrosti. Da, što kažu da su mi one godine ova pamet. Jeste, zašto? Iskustvo stičeš, nešto prolaziš. Nekad je lepo, nekad je ružno. Tako je, onda iskustvo stičeš iz znanja. Znanja su ključna. Da si prošao ovde i da skupljaš znanja neka o svemu i svačemu gde god možeš, to je dobro. I ja mislim da je realno, meni, ako me baš pitate kad bi morao da u jednoj rečenici kažem šta je nekako suština, pa suština je ono da čovjek dok je tu odradi nešto svoje. E sad, svako za sebe ima neki zadatak, je li tako? Tako je. Došao si s nekom namerom, nešto si ti isčarovirao u glavi. Tako, ako gledate to fizički, tu smo da radimo, stvaramo, dižemo neku zajednicu, porodicu, razmnožimo se, mlade, podignemo. Neko nije došao ni da se razmnožava. Neko nije došao da se razmnožava. To je legitimno. Znači nije sve ni u fizičkom tom delu, kao, jel? Ja? Prema tome ima tu mnogo pitanja. Kaže Ljiljana, slušam Areta ko da sebe slušam. Kad se tako bacim u duboka razmišljanja i onda društvo poželi da me izmlati. Inače, njega bi ovde slušamo ga otvorenih usta. Inače, mene ovo ništa stručno ne zanima, pravo da vam kažem. Ja sam potpuno onako amaterski to razmišljam. Ono što me stručno zanima, onda čitam literaturu neku, a ovo onako... Ovo je u danima predizborne tišine. Jedna gospođa kaže, Mare, prestani da trkeljaš, pusti ovog pametnog i svestranog čoveka da dođe do reči, pozdravi Sombor. Nemam ništa protiv, gospođo. Neka sernja, nek pričam, oj Mare. Ja mogu i da ćutim, sećaš se kako je kad ja ćutim. Nemoj, Mare, nemoj da mi učutim. Nema onda ništa. Nema te izborne ćutnje koja mi teže pada nego kad mi ti učutim. Razdvojite nauku od da ne kažem čega. Pa kažete ne bojiš od čega. Tesla imao svoje ispade. Ljubav sa belom golubicom. Zdravio se samo sa rukavicama zbog bakterije. Einstein je također imao svoje ispade. Strah da ga otac ne uštroji. Pa druže moj, kad neko se rodi sa takvim prirodnim afinitetima da izmisli sve ovo što bi danas... Ljubav sa golubicom zvuči kao da je golubice na tačinje. Nije, nego hranio je golubove, volio je životinje. I jeste rekao da ga je jedna golubica volela kao svaka žena. Pa šta sad? A to je više govorilo o njegovom odnosu prema ženama nego, znaš... I toga i ima, naravno. Znaš, to je ono kad se iznerviraš na ženu, pa kažeš, sa psom pričaš, jao, ti si moja, znaš, ljubav, ti me razumeš, ti me... I ona te razume, stvarno. Aj ti tako viš, ti je ljubiš, ona te ljubi, nema zvocanja, ništa. I sad kaže, on voli golubicu. Nije. Nije, zamislite da je bio Tesla u braku. Pa sad bi sjelica do pola radila. Pa nemoj da se zezamo. Pa nemoj da se prekidalo bi non stop. Osigurači bi izletali. Pa ne može i jare i pare, što kaže narod. I ne može ono vrhunska neka ta, neki ludi život. Takvi se ljudi prosto rode. I kao idem ja. Zamisli da je Tesla vodio u vrtić. Ma kaki, druže, nije... Nikola, moraš u školu. Ali čekaj sad ženu ovo, vidiš struba. Kaka struja, idi kupi sveće, nesrećo. A znam, ali hoću da napravi. Ja, on će da mi pravi. Ovaj on nije spavao, druže, zašto je radio? Ti ne spavaš jer moraš da sve ishendluješ. Pa žena zove ove sponzore. Molim vas, pa nemojte dinara više da mu dati. Evo, deco, saću. Tata! Imamo kod bračnog savjetnika, pusti te žičice. Čekaj samo da povežem dve žice, da poče da radi. Ne može, tata, daj da crtamo! Evo, ja sad jedva čekam kraj škole. A u junski ispitni rok, druža, ali gada ne. Kakav rok, drugi razred, bre, Mare. Jeste, drugi je razred. Pa to, a nije junski ispitni rok, izvini. Toliko učimo da meni deluje da je druga godina faksa pri kraju. Jedva čekam da se škola završi, da se dete odmori. Znam, ali onda svi mi odmori. Dva mjeseca pa kreće treći razred. Nema veze, daj prvo ta dva mjeseca pa ćemo da vidimo posto. Ako mi neko preko raspusta spomene školu, imaće posla sa mnom. Dobro. Kaže mudrac mlađem muškarcu, zapamti kad zatvoriš jedna vrata, druga ti se otvore.
Znam to jer sam ja vozio Stojadina. Dobro. Da, ima i ta priča. Kad zatvorite neka poglavlja u svom životu, onda odjednom krene da vam se dešava nešto drugo. Primetite da ste izašli iz nekih odnosa, iz bilo kojih emotivnih, poslovnih, prijateljskih, koja su vas gušila. I onda odjednom kao, ja vidi, procveto sam, sad mogu sve iz početka. Slavica se pita, kaže, Tesla se nije ženio, nimao lepšu polovinu. Da li ga je struja drmnula ili je bio nebinaran? Ja mislim da je od struje. Ko se o struju opeko i u ženu duo? Ja verujem da je, što ti kažeš, ludi Johnny bio u fazon. Ne, vidi, on je imao, inače, znaš da su nam pričali naši prijatelji Slovenci, on je u mladosti došao i do Maribora i tu se kockao, upao u kockarske dugove Nikola Tesla. I tu ga je Ćale spasio i poslao u daleki svet. I od tada on više stvarno nije... Da, da. Ali dobro, mladost probao je nešto... I posto ga je rekao, nikad kurve, nikad kocka, nikad stalan posao, nikad... Bićeš ti, Nikola... Nauči. Nauči. A više. E, ako ću žene da pogledam, tu meseci. E, tu meseci. A da popiješ nešto, Bože, sačuvaj. Sve mu se zgadilo. Kao Gidra kad prestane da pije u vrućem vetru, sinoć je bila... A od ovog, ne, od tog mi se povraća. A od, ne, moj duvanski dim od toga mi... A su te oporavili i izlečili. Ja sam bio s onu stranu. Gledali mi, ispitivali me. Medicinski fenomen, dovodili studente da me posmatraju. I na kraju svega... Povraća mi se od čašice vodke. Uzme ono... Trgne. Ali kako? Jednoruki krstivo je. I da, da. Genijalno, genijalno. Ljudska vrsta... je jedinstvena na ovoj planeti. Za razliku od svih stanovnika ove planete, mi se jedini oblačimo, jedini imamo pismo, vjeru u Boga i jedini gledamo kako da izvučemo i uništimo sve sa ove planete, dok pritom gledamo kako da se odselimo na drugu. Mi smo paraziti. Aj kad je već pomenuo Daniel i ovu drugu varijantu, jel verujete da ima još negde života osim na planeti Zemlji, što je do sad jedino, bar naučno dokazano? Meni je to prosto neshvatljivo. Ne mogu prosto spomirim s tim da jedino na planeti Zemlje ima života ovako kao što je kod nas. Prosto mi je, i to bi već bilo dovoljno veliko čudo. Da, znači, samo kod nas ima života. Samo na jednoj planeti. Onda je to tek. Tek logično je to onda čudo. Znači, kad pogledaš Mlečni put, to je, mi smo ovo istražili naspram celog ovog studija. Ima li Srđo vanzemaljaca, šta misliš? U bilo kom obliku, naravno. Da li, nema, Mare. Da li kao u glupim američkim hororima, kao mali zeleni ili u nekoj drugoj varijanti, ali... Ja sam siguran da postoje još oblici života koji su verovatno slični nama i negde žive, a da mi nemamo pojma. Nismo još dotle dobacili. Da. I nemam pojma. Nadam se da su bolji nego mi. Nije ni logično, druže, da mi sa ove jedne planete znamo ceo kosmos. Da sam ja neki vanzemljac i da nas posmatram iz nekog prikrajka. I kaže, čekaj, ovi se ubijaju među sobom. Znaš, ti očekuješ kad dođeš u neku... Gledaš reality kao vanzemaljac, ovi su dosta ludi na ovoj možda bi negde uspio da neke razlike, pa kaže, aha, ovi su druga boja, ali ovi su isti. Pa onda čekaj da ih proučimo, čekaj, ovi su isti narod, čoveč. Što se ubijaju? I da ja sad dođem i kažem, čao, ja sam s druge planete, ja sam malo drugačiji od vas. Kada bi... To... E, a onda ti tu, druže, probudiš i neke, mi smo malo prepričali o nekim pozitivnim emocijama i nekim procesima zaljubljivanja, vezivanja. Ali u našem telu postoji i mržnja, i pakost, i zloba, i potreba da naudiš drugom živom biću. Odakle isto i to. To je neka borba u nama, jel, dobra i zla. Vidi, autodestrukcija neka i to omalovažavanje, stigle su dve, tri poruke iz Novog Sada. Odnosno, pretpostavljam, kaže, Novosađani su svojevremeno Einsteina zvali Ludi Marićev zet. Einsteina su zvali Ludi Marićev zet. Da, znači to mu je bila... Da, da, uze mi moju milevu, ovaj ludak. Evo, Igor kaže, ja verujem da ste vi iz tog radi ljudi. Da, sećaš se, vratit će se Rode kad pričaju Dule Pacovi i Brstina, je li ovaj mu objašnjava... Kaže, a zapravo nije Einstein, nego je naša gore list, Mileva, a Dule pa, šta kažeš? I naša riba sve smislila, maznao je svesku iz matematike. Kaka stoka je bio taj Einstein, majko. E, otprilike je to, druže moj. Evo, Danilo,
pita, kaže, pa da vas pitam, kako se prave deca? E, vidi, Danilo, potrebna ti je osoba suprotnog pola i javi se kad... Zgodna po mogućnosti. On ne mora vidjeti, za sam proces nije, ne znam šta. Pa nije, ali za predproces je važno. Pa dobro, vidi, sad nije on rekao kako mare da dalje nastavi, nego možda Danilo, on kaže, ja volim da baš ni na šta ne liči. Ne znam. Može, druže, ali dobro, ajde, u pravu si, treba ti osoba suprotnog pola. Ti kao neko ko je po tim bizar kategorijama poznat, moraš da imaš razumevanja. Ja? Ti znaš mene široko polje. Ti tu si bar liberalan. To je od onog tvojeg prsluka počelo, ja da ti kažem. I sad sam sve luđi. Sve, da, da. Taj prsluk dođe sad kao evergreen. Sve što je ljudsko, nije mi neljudsko. Tako je, apsolutno si na tom putu. A vidiš šta kaže Dragan? Sve emocije idu iz srca. Nemojte hemiju da uplićete u to. A, ovo je sad zadatak za treći razred. Da. A možda i za već, ono, stariju decu? Energija i... Da, sve se dešava sa nekim razlogom, kaže Mirjana. Svako koga srećemo, ko nam je na putu, je tu sa razlogom. Aha, sinhronicitet, verovatno na to mislite. Da nema slučajnosti. Sve što nam se dešava je u stvari na kraju dobro za nas, naš razvoj. I, da, dakle, to je ono, desiti se nešto, ali u svakom lošem ima nečeg dobrog. Izvuci I u svakom pouku. Lošem ima jest. Miloša. Jest. Vidi, kaže Srđo, ne bojiš ovako. Mare, tebe je krenulo od kako te tot odradio. Razvod... Nasilje na autoputu. Viš ti, svašta sam ja tu preživio, ja sam i zaboravio već. Nije to slučajno. Tot je tvoj Tesla. Isto početno slovo. A, jeste. A pogledajte sad drugu varijantu. A pre 3 godine, i sad i više od 3 godine, došao Srđa. Pa promenio moj život. Pa onda neke druge stvari su se. Pre 4 godine smo moj brat Petrović i ja krenuli u neki drugi biznis. Pa i tu sad... A kako reče onaj čovjek, jedna vrata zatvoriš, druga vrata otvoriš. Tako je. Razvod, ovaj me nije ubio na autoputu, gledaj mi, nikad gledaniji, druže moj. I šta? Pa misliš da, aha, da. Nemoj da ne, te stvari... Sjećam se, da sam tad pomislio, onako malo sam se tresao posle tog incidenta i onda sam bio u fazonu, čovječe, ovaj mogo da me ubije. I onda sam, dobro, nije me ubio i sad nema više još šta o tome da mislim. Teraj dalje u Bravo, život. Preživeo si, ta vrata je promaja zatvorila ta vrata, idemo tako dalje. Tako je. Znaš, Srđo, isto ti je tako i sa razvodom. Ti zatvoriš jedna vrata, otvori se 7, 8, 10 drugih. Da. I to ona samo staneš, ne moraš ni kvaku da ništa, sve. Samo uđeš. I budeš koliko hoćeš. Vrata, ko u tržnom centru. Pa imaš ono što se okreću vrata. Unutra znaš, miriše. To. Sve. Ona, znaš, ona rotaciona vrata. Znači, sad ima ova garažna vrata. Znači, sve je potpuno... Pa stepenice uzbrdo. Pa sporedni ulazi, pa... Ljubazne prodavačice, sve je tu. Mare, gledam te i ne... Konačno rešenje, galerija. Beograd na vodi. Dobro, ajmo da vidimo dalje. Šta kažete vi, filozofi? Nemojte ovo da otvaramo tekstove. Boris kaže, u filmu Kontakt ima izuzetna izjava apropo vanzemaljaca. Kaže, ne znam da li ima drugog života u svemiru, ali ako nema, to je baš traćenje ogromnog prostora. Pa jeste, Vala. Uostalo mi, ne znamo gde je kraj. Jel znamo mi gde je kosmos u kraj? Jel nam neko napisao gde mu je granica? Moj druže, mi ne znamo ni koliki nam je Beograd, ni gde se završava i šta sve spada pod Beograd, a kamo li da znamo gde je kraj kosmosa? Otkud mi znamo? Dobro. Pokušavam, Luka, da dešifrujem poruku. Deluje kao da si seo na tastaturu. Ono... Kaže Dani, kao da si seo. Pa ne, bukvalno. I skini guz sa toga čoveče. Ili ček, pub, no, d, jbs, hs, s, e, Holland, go, tu, hc. Plava riba, kljukana dinastija, svastiki but, op, trk, trk, trk. Kao da je ono... Kako se prave djeca? Ako ne znaš, pustiš nju. Vrlo koristan savjet. Daniel, jutros, čovječe, briljiraš. Ne može. Ne. Fali vam rakija na tom stolu, pojačala bi inspiraciju. Ne može, društvo, ne može ovaj jutarnji program. Ne može, to što ja malo to nekad provučem, to je druga stvar, ali ne može. Idemo dalje. Šta kažu ovaj Srđo filozofi? Mi ljudi sve uništili, znači, kaže Katarina, mi ljudi smo sve uništili i da zbog nas sve živo ispašta. Ali ajde budemo opet s druge strane realistični. Istina je, uništavamo planetu. Izvini. Ali smo mi svi stvorili, druže.
Ljudi su sve istvorili. A nisu baš. Zapravo stvorili su ovo što se zidalo. Ono, ta neka energija, Bog je stvorio. Hranu, piće, sve si dobio za dž. Ali vidi, kad dođeš... Izvini, kaže Katarina, pre neki dan sam gledala, apropo toga kako ljudi uništavaju, pre neki dan sam gledala, ne znam gde živi, kako majmuni mrtvi padaju sa drveća zbog visoke temperature kao posljedice globalnog zagrevanja. Da, da. To su neke strašne stvari koje se dešavaju. Pa da, imamo ta otopljavanja leda, jel tako, imamo porast temperature za koliko? 1,5 stepen. Samo u našem studiju. Ali ovde kod nas zbog klime. Inače, da, jeste. Vidite da mi nemamo više zimu kao što je bila kad smo imali... Evo sad imamo neko proleće, ali evo, sinoć sam sedeo na terasi i bubnje gromovi, druže, kao da bombe padaju. Neka nova grmljavina, šta je? Juče je rokalo, pomislio sam... I ja se setio 99. Nemojte, rekao, molim vas, jel... Nemojte. Dobro. Mare, nabacio si boju i par kilograma, gde se to išlo? Nigde, druže. Boja je malo ono, na ulici što se uhvati. Mesec dana nisam bio, komšije mi kose tamo umjesto mene, a kilograme sam nabacio zato što nemam mnogo fizičke aktivnosti, sad ću. Tako da... Biljana kaže, Mare, tvoja pozitivnost i smeh mi ulepšaju svako jutro. Pozdrav iz tvog kraja iz Šapca. Hvala, Biljana, dobri ljudi, hvala Biljana. Ko šiša Biljana, tako, navikao sam neka... Ili smo sami u svemiru ili nismo. I jedno i drugo je zastrašujuće. Ovo je citat Artura Clarka. Majmuni su padali u Meksiku od hvala Tanja. Citat Artura Clarka. Clarka. Da, a malo pre kad rekoh mi smo sve izgradili u smislu kako su ljudi živeli u tom nekom praistorijskom dobu, a kako danas žive. Ne kažem da je ovaj modern svet bolji od onog praistorijskog. Ne kažem. Ali mnoge su se stvari od toga izdešavali. Nešto što bi trebalo da nam olakša život. E sad, nisam siguran da li smo, došli smo do nekog izuma, nešto, neki momenti koji je okej, točak, okej, struje, okej, ali šta smo s tim uradili, znaš? Dakle, ti možeš, imaš internet koji je super da saznaš nešto, da se edukuješ, da proširiš vidike, a možeš i razne pizdare i da potrošiš život gledajući budalaštine, kupkajući poruke glupe. Zavisi kako šta koristiš. Opet, za to ti je potrebno neko predznanje. Pa da... Znači, Tesla kad je pravio... Ne misliš da sve što leti da se jede. Ovi koji su bili Teslini protivnici išli su po gradovima i pravili kampanju. Prvo dođu, kaže, daju ono deci siću neku da mačke i pse lutalice dovedu, pa su ih ubijali strujom da pokažu kao eto šta ta struja može da vam uradi. Pa je električna stolica nastala... Jeste. Jel, za ubijanje. I to je tačno, jeste. S druge strane, jel... Nije Tesla imao to na pameti, kao imam da te spržim. Čovjek je takođe, jel, kroz medicinu... Izdervirao ga komšija, kao to bi bio moj motiv da napravim struju. Čovjek je kroz medicinu uspeo da skoro duplo, ne računamo to u Srbiju, skoro duplo poveća životni vek, jel? Nekad su ljudi živeli 40-45 godina. Ali to mi se čini, da, i to mi se čini da nekako produžava se na način da ti ne lečim uzrok toga što te muči i što ti stvara bolest, bol, nego je ti tableta da izdržiš bol i da, ne znam, ne umreš, trebaš mi još neko vreme da isplatiš taj kredit, druže, i to. Ali vidi, isto neka ta medicina ti isto kaže, čoveče, nemoj da krkaš masno, više voća, povrća, jer to će ti reći svaki lekar, mislim, retko koji će reći, predlažem jagnjetinu i pivo, mislim, je li tako? Zavisi, ne znam, nisam ono, kakvih lekara ima, ne bi me čudilo i to da dobiješ kao savjet. Sad su mi već, druže, došli jeste u tu fazu da lečimo samo posledice, jel? Ali, u ta neka vremena... I onda je pitanje da li je to život, to što ti živiš 20 godina duže, ali bolite, uništen si, sav, polupan si. A opet pričamo i o tome, često ima, opet se vraćamo na energiju, ljudi 70 plus koji su živa. Vežba, živi život u 70. Vozi motor. Bolji nego neku u 20. Bravo. Znači sve je tu ipak negdje do... Može, tako je, energija, ishrana, odnos prema životu. I ono, opet se vraćamo na to, razmišljanje. Ako si ti od jutra, ti život, ti probleme, i sve te nervira. Nervira te žena, nerviraju te deca, nerviraju te kolege na poslu, nerviraš tu saobraćaju. Zašto, pa čemu? Onda ćeš, naravno, sve više toga i da privlačiš. Ako neke stvari kažeš, dobro, to je tako, na ovo ne mogu da utičem, nemoj sad gubim energiju na to, trči dalje, jel? Jer energija ta nije beskonačna, a vreme, druže, jedini resurs koji nemamo.
i glupo ga je trošiti na bezvezne stvari i loše ljude. Ajmo dalje. Kaže Cile, Pitagorina teorema. Kvadrat u centru jednak je zbiru dva kvadrata na periferiji grada. Čista matematika. Možda su vanzemaljci među nama, kaže Suzana, a neko je rekao malo pre, mi smo vanzemaljci. Na, nego šta smo? Da. Pogledaj nas. Mi gledamo neke druge, jel? Dobro. Imamo još vremena malo. A, kaže Mare, to što si čuo, sinoć nisu bili gromovi. To Željko Mitrović ispaljivo protiv gradne rakete. Bravo, gore. Onda ja juče učim moju čerku, koja naravno bila u fazonu, jao, tata, ali ovo grmi. Sine, nemoj se plašiš gromova, nema razloga. Kako tata se ne plašim gromova? Pa ja onda objasnim da postoji gromobrana na zgradi i koja je njegova svrha. Ja kažem, nema šta se brineš, ne može grom u zgradu, mislim, prosto to je... Autostoperski vodič kroz galaksiju, to sam i čitao i gledao film. Jesi čitao ovo? Otići će delfini i poručit će nam doviđenja i hvala na ribama. Adams, autostoperski vodič kroz galaksiju. Aha. Jesi gledao ili čitao možda? Nisam. Znači, počinje tako što tipi u kafani, ovaj dolazi i kaže, slušaj, ova planeta će biti uništena, zakazano je rušenje za pola sata. Molim, imaš pola sata, uzmi to i dolaze bageri, druže, gotovo je. Ti si jedini kog vodimo s ove planete. Kao, a? Mi smo vam poslali, poruka je poslata pre, ali niko nije umeo da dešifruje. Nema veze, sad tu prolazi autoput i kreće ludilo. Nisam, ali pogledaj, zanimljivo je, mogao bih sad... Da pogledam ako stignem bar u nedelju malom. Stići ćeš. Odeš ako ujutru. Kreneš na vreme, stići ćeš. Pomenuli ste točak i njega izmislio Chuck Norris. Jeste. Ne znam, ne odgovaram na ove poruke. Ne znam. Nude ti brak i divlji neobuzdani seks. Ja vidim da to je to. Da? Po reakciji tvojoj bih rekao. Šta se ovo dešava? Jel to, druže, zbog zračenja moje energije? Ja ne znam, Mare, ti si je pojačano najjače, druže. Ja sam ovo... Harp imaš neki u sebi. Digao na sto. Ne, prosto vidim. Da mi ovo neko pričao, moj druže, ne bi mu verovao. Kaže, nastavlja Ivan sa... Znači, točak je izmislio Chuck Norris. Još u starom Rimu je trenirao Cezara. Norris je napravio kolut napred i svi su počeli da viču to, Chuck, to, Chuck, to, Chuck. Dobro. Kad smo kod Tesla i ostalih velikih umova, danas je Željku Mitroviću rođendan. Bilo bi lepo da mu čestitate. Čestitamo rođendan. Možda vas pozove na žurku. Ja ne znam da li bih išao, a i nebezbedno je. Nebezbedno je u nekom trenutku kad svi popiju, svi će uzeti luk u strelu. Da ne bude, na programu je Željko ispaljuje voditelje. Ima on ove svoje, pa nekih kapiram ove svesti, pa niko ne bi ni primetio da ih nema. Jeste. Ajmo da vidimo dalje šta kažu ljudi, pa ćemo na reklame za minut. Dobri ljudi. Evo, jutro čitam da je u Kini pre 4700 godina marihuana korišćena u ishrani. Pa mi jasno otkud oni leteći zmajevi na vazama, ali mi je sad i mnogo jasnije otkud vrhovnom voždu ideja... Dobro, nećemo danas to ništa, leteći automobili, dobro. Kaže, Jovanjica radi posao u Kini. Okej. Pa kako da čitamo političke, da? Nema danas politike, društvo, mislim. Ajde da ispoštujemo, jel? Mata, ovde niko ništa ne poštuje, ti i ja kao jedini, ajde, predizborna tišina. A čekaj, kako na portalima to može? To sve je kao ide normalno, mislim. Ne razumem uopšte pristup. Dobro. Pa to je iz 90. Ne, ja molim. Šta se druži? Jesu takav red? Pa tako su usvojili 90. kad je krenuo više partizan, ali od tad se svašta promenilo. Ovaj svet ide napred, mi nikako se naviknemo na to. A eto i mi o tome pričamo. Svet ide napred, menjaju se stvari. Bojan pita koji je raspored za jun za nastupe. Bojane, samo 12. jun, Beograd, dve nakiba i to mislim da je... I dosta nam je. Da, ali mislim da je i to skoro pa fulijana. Imamo gostiju dosta. Da, imat ćemo mi malo naših gostiju. Prema tome, ko želi, požurite po svoju kartu. Jeste, to će biti 10. razgibavanje uživo Srđo moj od 4. aprila. Da. Lepo smo se naigrali i od jeseni ponovno. Autostoperski vodič kroz galaksiju je originalno bila radio drama. Da, nikako ne gledati film pre knjige. Tako je, Vladimire. Dobro. Knjiga je znatno bolja. Uvek je tako. Ako mene pitate, knjiga je uvek posebna. Jer ti kad čitaš knjigu sam, maštaš, a ovde vidiš. Ja sam to kao klinac čitao i zamišljao potpuno drugačiji. Film je bio kao, film su snimili, ali naravno... I sečete film, ne bude ti to što si planiš. Nije, niti je tog.
Ajmo da vidimo, ovdje možemo u stvari da napravimo pauzu. Mislim da, da. I do kraja ćemo naravno čitati vaše filozofske poruke. Uživajte danas malo u ovome, jer od ponedeljka, braćo i sestre, idu rezultati izbora i onda sve ono naše. Prija mi ova tema jutros, ne znam kako vama. Nadam se da niste prebacili kanal zbog Srđine i moje priče, mada vidim puno vas i volim. Evo, žena mi ne više. Ali skače, ovako gledanost, ovako. Idemo na pauzu i do kraja vi. 7 minuta do kraja ove radne sedmice i početka lepog vikenda. Nadamo se bez kiše, najavljuju se sunčani intervali uglavnom i u subotu i u nedelju. Ali još malo čitamo vaše poruke. Goran kaže, ja nisam lep, ali sam zato glup. Bitno je da si izbalansiran. Zbog energije, Gorane, zbog energije. Nije bre, druže, od sinoć je predizborna tišina. Ne, on kaže, počinje od... Od noćas je počela. Da, da, sad smo u šutnji. Tesla je rekao da je sve ideje oko njegovog naučnog rada dobio iz svemira, odnosno od vanzemaljaca, i da je njegov posao bio da ih sprovede na planetu Zemlju. Ovaj deo, iskren da budem, ne znam. Da je Tesla rekao da sve ideje oko njegovog naučnog rada da je dobio iz svemira. E, kaže Damir... Od vanzemaljaca, baš... Damir kaže, apel, zamolio bi, ako je moguće, da se skrene pažnja na ekološku katastrofu u opštini Titel. Seoska deponija gori već jako dugo. Celo leto ljudi žive kao u Alcatrazu. Užas. Sad će da krenu požari i komarci. Ako postoje van zemljaci, ne daj Bože da su napredniji, inače bi nas gazili kao buba švabe. Tako da je jako rizično što se uopšte odašilju signali u svemir. By the way, gledam vas svaki dan, vi ste spoj harizme i duhovnosti. Ta moja harizma je prevladala, ali i duhovnost. To je bingo, trep, trep, kaže beba. Dobro, o, dobro, bebo. Bravo za gobekli TPSL. A, si vidio, Zlajo, kako? A, si, kaže, čuo za njihov 1000 godina starijeg prethodnika Karahanter? Nisam. Ja za dvojku znam. Da, da, da. Srđan je svoju školu završio. Miljane, tajna je u broju 42. Šta je tajna u broju 42, ne razumijem. Kaže Mirko, ma to čak bre izmišljen u Kragujevcu. Tamo čovjek i živi. Radomir Mihajlović, da bome. Bravo. Gitarista, fenomenalni, smaka. Fenomenalni točak. Pozdrav najjačim voditeljima jutarnjeg programa, naravno posle Jovane Jeremić. Prijeju i ovakve teme, ne brinite, treba nam malo da skrenemo misli sa ovog haosa oko nas. Pa tako smo i mi mislili. A da ne bude da svaki put se vadimo na seks, evo danas da malo filozofija. Ja verujem u Boga kao višu silu. Mislim da je jako važno za čoveka da veruje da postoji sila veća od njega. To je ujedno i ograničavajući i korektivni faktor za ljudsku sujetu, koju znamo može biti bolesno destruktivna. Violeta, pa ja sve ovo što ste rekli, bravo, ja potpisujem. Kaže Preša, radujte se zemljaci, ne može se dva put u pakao, čeka nas raj. E, da! Vi, druže, s obzirom šta mi ovdje živimo, sad kao šta će biti tamo? Pa ne može biti komplikovanije nego ovo ovdje. Nema šans. Kaže, jedan mladić se zaljubio pa je pitao tu devojku, hoćeš li se udati za mene? Devojka je odgovorila, ne. I tako je mladić živeo srećno do kraja života. Igrao Sony, gledao futbal, išao na žurke, pio pivo kad god je poželao. Bez da mu iko zvoca. Tako je mladić živeo srećno. Sjajan je. Kušner kad završi radove, fušner. Fušner. Verujem u večni život. Ovaj trenutni je kratak i zato u ovom sad životu samo seks, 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 a posle sve ostalo. Mm-hmm. Mare, dobio si konkurenciju. A, znamo da Radomir i Toma prave Tomovaču. Ej, pa nisu oni jedini, ima 900 destilerije u Srbiji, šta je vama? Velika je Kina, Buraz. Ali velika je Kina, za sve nas, bit će, ej. Pa ja ne mogu voća dovoljno da nabavim. To su naši rakijaši. Da. Delegacija rakijaša je otišla u Kinu. I svako od nas ono ide i sa svojom flašom. Dobar dan. Ja već vidim, ja sedim ovdje u studiju, ti se uključuješ sa trga Tiananmen. I vidiš mene kako predsjednika sija. Oslobodiocu stara srpska rakija. A on ne zna koju će predati, da li krušku, da li gleda šljivu.
presreća, ne zna od koji... Od energetskih napitaka imamo šljivu, kajsiju, dunju. I kajsiju i krušku, tako je. Mare, treba Japankom da se oženiš, ona bi se usrećila kao čorba, kao čorbu Slovenka. Japanku? Japanku da nazveš? Ne, da je, da je oženim. Meni je koliko misliš trebaju mi dve. A? Opet nekog bi da me ženi, naravno ne Bojiša, muškarac. Pa kaže da oženim Japanku. Može. Da, pa Borosanu. Borosanu. Lepo. Ja i hoću da se oženiš, pa neki Japanka. Ali vi niste razumeli. Ne, nije to problem zato što je moja bivša žena Srpkinja, neka druga Japanka, Amerikanka. Ne, sve su žene. Dobro, drugačija je kultura. Opet je... Misliš da bi počela? Ima i ona internet pa će da proučimo kad dođe ovdje. Još druže, zamisli da krene na japanskom da mi zvoca. Ti ništa, ne razumem te, ženo, ona ti Kenja. Tako je. Uzme katanu. Sad razumem, a pa ima i Mare Sataru, znaš. Tako je, vadimo, pa da vidimo Srbija protiv Japana. A zamisli dođu ninja na svadbu, čoveče. Da, da, da. Počinje evropsko prvenstvo u fudbalu, da. Pa poručuju, zavisi, oženiš se Japankom, svadba, ninja su tu, pa poručuju, katana je moja sudbina. Ninja, katana. A sve ninja tu. A sve ninja. Dobro. Ninja iz ćoška. Jedna pesma, jesma, jesma, jesma. Umjesto para gađaju šurikenima muziku. Ko izbjegne, dobro je prošao. Samo za društvo i ćoš, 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 ćoš. Idemo. Svi katane gore. Svi katane gore. Mare, spusti sataru. Idemo dalje. Ozbiljno pitanje. Stvarno, daj Japanku neku da ti nađemo, čoveče. Pa neka, neka me. Dobar sam ovako. Dobro je, gejšu dobro je. Gejšu neku, a? Neka me ovako. Da te oženimo za onu rikšu. Zamisli, nije rikša, nego gejkša. Hoćeš gejša? Oćemo društvo lagano kraj. Evo još po jedna poruka od naših filozofa. Kaže, samo jedno mi je uspjelo da se fokusiram na najudaljeniju tačku u svemiru. A od nas sam video da u neposrednoj blizini nema toalet papira. I eto problema. I eto problema. Kažu, a i ta devojka je živjela srećno do kraja života. Ona tek nije morala Adama da privije na svoje grudi. Daniel kaže, ja sam imao jednu Japanku, ali mi je uvek spadala. Jeste, ali to je zašto pukne onaj gornji deo, druže. Znam i ja isto muku mučim. Kaže, Igor, svakog petka da uvedete izbornu tišinu. Šta, prijavam ovako neka tema? Čujete li ovu strašnu izbornu tišinu? Strašna izborna tišina. Odmah, druže, kreneš da filozofiraš. Nema, udarite na Japanku. To bi bilo to društvo za ovu radnu sedmicu. Idemo da pokušamo malo da se... Ko čola da pevaš banku za Japanku? Idem prvo da probam da se odmorim, to bi bilo divno. Ako je to ikako moguće, imam i sutra raznih nekih privatnih obaveza koje ne stižem, druže, u toku nedelje. Glavu ne dižeš od posla, Marija. Ali ovaj put ću da probam da spavam. Znaš kako, pazi samo da te ne spuca srčka. I ako te spuca, gde će da te spuca? Nemoj u WC-u da te zateknemo spuštenih pantalona. Jer baš bi bilo glupo. Seronja. Jeste. Ako možeš da biraš u krevetu s nekom damom. Ako je to u redu, ako ne, onda hrči sam. Hvala svima, hvala našim kolegama. Do ponedeljka, uživajte i vidimo se, narode. Ćao. Pozdrav.